Ćao, ovde opet opuštena Bleja i danas ćemo da odradimo nešto što već duže vremena želim. Dosadila mi je ova crna boja mog stika, pa sam preko interneta na AliExpressu naručio novu masku. E sada, pošto ovo nikada do sad nisam radio, moram da napomenem da ovo, ukoliko vi želite da radite, radite na sopstveni rizik, kao što ću ja raditi na svoj rizik. Link od sajta gde sam uzeo novu masku biće dole u komentarima, u opisu. Tako da, ko želi, može da uzme. Ja mislim, ne znam koliko je koštao, negde oko 600 dinara, ja mislim. Sve ukupno, sa transportom ovde. Čekao sam 20 dana i stiglo je danas. Evo ga ovde. Sad ćemo da pogledamo, da vidimo šta smo dobili. Znači, hteo sam plavu, da malo ispravam tu boju. Svidela mi se kako izgleda na slikama. I samo da izvučem sve napolje, da vidim šta smo sve dobili. Aha, dobro. Znači, dobijete donji deo, gornji deo, dugme i ovaj prsten što ide okolo. Koliko vidim, znači, identično je. Čak, možda je to iz iste fabrike gde se pravi original. Ovo vidim nešto. Već ovako izgleda. Dobro. Znači, ove četiri stvari, još razmišljam da li ću ovo da promenim, pošto moje dugme izgleda relativno ok. Ne znam da li da menjam ili ne, pošto izgleda ok. I isto i ovaj prsten izgleda ok. No dobro. U svakom slučaju ću da promenim ovu donju masku i ona se menja na sledeći način. Stavio sam rukavice, ove sa gumom, da mogu bolje da držim. U svakom slučaju, ovaj IQOS stick mora da se gurne sa ove donje strane i onda će onda izađe relativno čvrsto unutra. Znači, radite na svoj rizik kao što ću ja da uradim na moj rizik. Uzao sam nešto stabilno što mogu da držim, to je ovaj donji deo od miksera. Ovo ima lepu, ne zaobljenu, nego pravu površinu s kojom ću da gurnem, pa nek mi je Bog u pomoći. Znači, stavit ću i relativno lako sam uspeo da ga gurnem, da ga izvučem. Ok, očekivao sam da će to biti mnogo teže, ali koliko vidim, skinuo sam rukavice, mi više ne trebaju, ipak mislim da ću skinuti i ovaj prsten, jer ovde pozadi se malo skinula farba, pa ajde kad već imam novi prsten da promenim to. Da, prsten, vidi se razlika, ovo je već istrošen, ali koliko ja vidim, oni su identični. Tako da ću ga staviti. Imam i osjećaj kao da je isti ovaj kvalitet u pitanju. Sad ćemo da vidimo dalje, da li jeste ili nije. Odmah je ušao. Izgleda cool. Ostavit ćemo ga ovako. E, sad ide ono glavno. Pinceta mi je samo trebala da skinem. Sad da vidimo. Aha. Ovako. Thank you.
radi. I stavimo ove uzgore. Tada! U roku od par minuta dobili ste nov svež ajkus. Relativno jednostavno se očigledno menja. Mislim da ovdje u Beogradu ima različitih prodavaca koji mogu da menjaju maskice, ali su nevjerovatno skupi. Mislim da zamena maske sa rukama košta nekog nešto oko 3000 dinara. Koliko sam ja to vidio, to ne dolazi u obzir. Nov stik košta 2500, tako da mi to apsolutno ne pije vodu. No dobro, evo, sad sam vam pokazao. Ja ovo radim prvi put. Trebalo mi je možda 3 minuta. U svakom slučaju, vrlo jednostavno, ako malo pazite, jer brzo ćete da zamenite masku. I sigurno neće koštati 2500-3000 dinara. Sama maska, ja mislim da je tu oko 5-6 dolara, ne mogu više se setim. U svakom slučaju ću vam ostaviti link u opisu, tako da možete da odete i da uzmete. Mislim da je kao original i mislim čak da je ovo original, da je ista fabrika koja pravi IQOS, da je ona izbacila ove maskice, znači po smešnoj ceni. Nadam se da sam ovim mogao da vam pomognem. U svakom slučaju, ostavite komentare, lajkujte video i ako me još niste zapratili, zapratite. Ćao, ćao, vidimo se.